fondaciji je taj dan izuzetno važan, jedan od prioritetnih datuma, upravo zbog toga što fondaciji jeste prioritet nestala deca i u nekom narednom periodu, a i do sada, mi smo se intenzivno bavili tom temom, a u budući ćemo se baviti još više. Fondacija se inače bavi i lobiranjem za sistem Amber Alert, znači da takav sistem zaživi u našoj zemlji, upravo iz razloga što je to jedan vrlo efikasan sistem kada su u pitanju potrage za nestalom decom i to će biti jedan od prioriteta našeg rada u samoj budućnosti. Isto tako želimo da informišemo, i to i dan danas radimo, da informišemo roditelje, da upozoravamo, da edukujemo decu na kraju krajeva koje su opasnosti u današnjem vremenu i zašto sve više ima dece koje su, nažalost, koje se vode kao nestala i koje su žrtve nekih otmica. U 2016. godini, po zvaničnoj statistici MUP-a, nestalo je 1113 dece. Od toga 46 dece na kraju godine se još uvek tražilo. Tri deteta su se, nažalost, pronašla mrtva. A uzroci nestanaka dece su uglavnom bežanje od kuće, slabe ocene, svađe sa roditeljima, i upravo zbog toga mi moramo sa našom decom da razgovaramo, da vidimo koji su to problemi i kako da ih što više rešavamo, pa da tu statistiku, nažalost, koja jeste velika, da je smanjimo u što je većem broju. Također moram da istaknem da ne možemo da zanemarimo veliki broj dece koji se još uvek traže i mi moramo da brinemo o njima. Upravo zbog toga fondacija će zaista dati sve od sebe da i naše edukacije, koje su i dan danas dobre, da poboljšamo, da budu još kvalitetnije i da zaista jednu statistiku koja je loša u našoj zemlji da popravimo. Želim da se zahvalim svim građanima Čačka. Mi imamo neke inicijative koje ćemo sprovoditi, koje sprovodimo. Imamo veliku zaista podršku Čačka, vašeg portala, koja je zaista jedna prava podrška i zaista se ovog puta zahvaljujemo. A mi ispred fondacije želimo da obećamo da ćemo zaista naš rad, koji je već sada zaista prepoznat, da će biti još mnogo bolji, a sve u cilju bezbednosti naših najmlađih. I za kraj samo želim da poručim ono što jeste slogan fondacije, a to je bezbednost dece i odgovornost svih nas.